Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je rekao da će specijalnu obuku za članove timova koji će u novoj školskoj godini obići sve škole u Srbiji i držati predavanje o štetnosti droge deci i roditeljima proći više od 300 stručnjaka iz oblasti psihologije, psihijatrije, tužioci, sudije, ljudi iz policije i prosvete. Kako je naveo, 48 timova će raditi u 1700 škola u prvom momentu i njihov zadatak će biti da priđu deci, roditeljima i nastavnicima i da im objasne kakvi rizici postoje, šta dovodi do toga da dete počne da koristi drogu, koje su promjene u ponašanju. Lončar poručuje da to nije jednostavno i da ne postoji čarobni štapić, već mora pažljivo da se priđe problemu. Ističe da će se insistirati na tome da deca, kada im neko ponudi drogu, kažu ne. Ministar kaže da je vladina komisija velika i da će biti podeljena na resore koji će raditi svoj deo posla. Najavio je i spotove u kojima će biti javne ličnosti kako bi se ljudi naveli da razmišljaju o tom problemu. Ističe da je potrebno deci ponuditi alternativu, da im se pokaže da nije in da se drogiraju da bi ušli u neko društvo, a u tom cilju će biti organizovane sportske, kulturno-umetničke i druge aktivnosti. Lončar dodaje da je u Srbiji ove godine otkriveno 20 novih supstanci koje su stavljene na listu i čije se pojavljivanje sprečava. Mi nećemo odustati, imamo saglasnost da kazne budu maksimalne, poručuje ministar, navodeći da neko prodaje kilograme droge i ubija decu, dok traje borba za natalitet. Kaže i da će biti urađena analiza trenutnih kazni i dodaje da neće biti razumevanja za one koji prodaju drogu. Napominje i da je akcija sveobuhvatna i da moraju svi da se uključe ako želimo rezultat.